Spremni, ajme. Gdje si ti do sada? Ma ne, krenula sam na vreme stvarno, nego sam srela onog novog komšu što se doselio na 5. sprat, kaže, ajde da se tucamo. Ja kažem, ajde što da se baci bez veze. A tako, sa mnom? Pa ne razumijem, jučer smo se tucali, šta ćemo sad svaki dan da se tucamo oko ludaci? Ti se podrazumevaš? Lepo, znači ja se podrazumevam. Tebe ništa ne razumem. Pa mislim, ali znaš kakva jaja čovjek ima? Znači, jaja su mu vrh, a ne ona naša zakržlja. Zakržljala, a? Sad te sramota i naših jaja. Pa Marko, znaš kakva su njegova jaja? Pa to je neka francuska tehnika, znaš li kakva... Aj, molim ti, izađi iz kola, ne mogu slušati više ovo. Pa sam ti rekla u startu da si kupio mala jaja koja ne valjaju i da smo ih obojili samo onom bojom, nemamo ni ukras, imamo zgužanu, zalepljenu nalepnicu i to je to. Ne razumem, dala sam mu tamo, utrapila sam mu da se ne baci, sad mojima da odnesemo i to ti je to. Šta je s tobom?